Gosti u nedeljnom klubu Svetislav Todorović i Zlatko Kolić. Veliko dešavanje nas čeka u sledeći petak i zato ste vi danas ovde da nam objasnite o čemu se radi. Samo da napomenem, promocija filma 40 godina Novog talasa i obeležavanje 40 godina najboljeg albuma snimljenog na ovim prostorima od Idola. Tema je Novi talas. Tozo, šta reći? Znaš šta, pre svega ne kažem da je, opa, ode bubica. Dakle, široka tema. Pre svega Novi talas i opšte kao pokret, kao pravac koji je nastao tamo negde krajem 70-ih i koji je došao ovde na naše prostore. Novi talas kao, kažem, pravac kao nešto novo, možemo slobodno reći, kao jedna nova energija, kao nešto što je spaslo rok. Inače, to nisu moje reči, to su reči čak. Svoje vremeno sam radio jednu zanimljivu priču, jedan razgovor sa Točkom i Smaka. I on mi je rekao, kaže, Novi talas i punk su spasli rok. To je definitivno. Zašto? Zato što su uneli neku novu energiju. Pre svega pojavili su se prvi put neki ljudi koji su doneli neku novu energiju, koji su doneli neku novu priču. Znaš, nije više bilo bitno da li svi sviraju kao Klepto. To je neka nova ideja. Pojavili su se, samo da pomenem, Sex Pistolsi, prvi jedini u svetu, mislim, po kvalitetu svirke, možda neki tamo stoti, neki bend da ih rangiramo. Međutim, ono što je najbitnije, to je da su bili prvi. Oni su prvi rekli, Bože spasi kraljicu i njen fašistički režim, stvorio je od vas imbecile potencijalne hidrogenske bombe. I to je uzdrmalo kraljestvo. To je bila ludnica. Iako nisu bili najbolji. Ja sam skoro, sam baš preslušavao jedan album Pistolsa koji sam dobio iz Londona, uživo snima na Walkmanu. I imaš utisak da svira neki demo band. Oni stvarno su bili smešni kako su svirali. Ali to nije bilo bitno. Bitna je bila poruka, bitna je ta energija. Kod nas je cela ta energija došla i ceo, da kažem, taj novi talas. I ono što se može sigurno reći, to je da je muzička scena 80-ih u staroj Jugoslaviji bila peta u Evropi. Zanimljiva je priča, mislim, o tome možemo da pričamo naravno danima, ali u svakom slučaju ono što je bitno, to je Johnny lepo rekao, znaš, Azra je bila avangarda zato što su imali bunt, znaš, a bunt, ako nema bunt, nema razloga da živi. I cela ta priča koja je nastala 80. godine, ceo taj pravac, jednostavno otvorila prostor za neke bendove, neke nove bendove, neke nove ideje, neke nove pravac i neke nove poruke. Znaš, ono potpuno uvredljivo negiranje klasike. Znaš, sve ono što je klasično, što je običajeno, mi to rušimo i dajemo nešto novo, neku novu energiju. Kažem, još jednom, prvi put se stvorila, da kažem, jedna urbana publika. Do tada je bila zabavna muzika kod nas. Imalo je tu par nekih bendova, sviralo je Dugme, svirao je Smak i sad, zanimljiva je sad priča, pojavljuju se neki ljudi koji slabije, mnogo lošije sviraju od svih ovih bendova, ali donose neku novu poruku. E sad, meni je drago što sam, da kažem, to uvek često pominjem, moj život je Novi val, zato što sam imao sreću da sam tu, da sam bio tu kada se sve to dešavalo, da sam bio u ovom gradu i išao sam levo-desno i cela ova priča koju sam malo prepoznao, o kojoj ćemo malo više pričati, 40 godina Novog talasa je krenula u stvari iz emisije Zlatni papagaj na 202. Da li je tačno da je sve počelo od tog Zlatnog papagaja? Pa Zlatni papagaj, tata plaća sve račune, Zlatni papagaj, jer mi smo snobovi. Pevali su momci i devojke iz benda Električni orgazam. Taj album je došao bio i na listu i na liste engleskih medija, što je jako teško doći, mislim, znaš, a sve je krenulo u stvari odat, u stvari, da kažem, Bane Lokter je to lepo rekao, publika je disala nekako sa tim, osetila je te bendove. Znaš, pojavili su se ti bendovi, publika sa jednostavno imali su istu energiju,
imali su isto energiju i onda počinje Zagreb, počinje Ljubljana, počinje Beograd, pojavljuju se idoli, pojavljuje se film, pojavljuje se kazalište. Zamisli priču, to je jako zanimljiva priča, na primjer, prvo kazalište. Taj prvi album je fenomenalan, ali pazi, oni su stvari hteli da zvuče sasvim drugačije, oni su hteli da zvuče kao Rolling Stones, ali kaže, nismo znali da sviramo kao Rolling Stones, pa smo onda zvučali tako kako smo zvučali, zvučali su punk. I taj prvi album, prvo kazalište je zaista punk i zaista je definitivno jedan od ultimativnih albuma tog perioda. I što je još bitno, što bih možda istakao, to je da, malo pre sam pomenuo tu emisiju Zlatni papagaj koju vodi Olga Kevdžija na 202. I mi smo se nešto uključivali i ona je htela neka moja iskustva iz provincije. Znaš, obično gostuju kod nje neki ljudi koji pričaju neka svoja iskustva iz velikih gradova, da li iz Zagreba, iz Beograda. A prvi put uključila je mene i Vuju iz KBO da pričamo neka naša iskustva iz provincije. Znaš, naš doživljaj Novog Talasa je tako da sam im pričao tu priču o Aranđelovcu, Vuja je pričao o tome, o Kragujevcu, kako su ih jurili, pristali se s maka motkama kada su počeli da sviraju. Ja sam im pričao tu priču o Aranđelovcu, taj susret sa Novim Talasom, sa srednjom školom. I sad, ono što je posebno zanimljivo i jako je bitno, to je da će izdavačka kuća Dallas Records, Gorana Listica Foxa, koja ima sedište u Ljubljani i predstavništvo u Beogradu, objaviti jednu knjigu o Novom Talasu, gde će se naći i Aranđelovac, baš zbog ove priče koje sam ti već rekao da sam ispričao. Dakle, tu ćemo se naći, znači, neće Aranđelovac biti poslednja rupa na svirali, to je na prvom mestu. I ta promocija te knjige će biti na leto u okviru festivala Aranđelovac zove, o tome ćemo u drugom delu. I tada sam ispričao jednu isto zanimljivu priču, da sam imao sreću da sam 81. godine bio u Kninu u Vojsi i da sam prisustvovao koncertu grupe Azra gde su oni prvi put izvodili pesmu Odlazak u noć. E sad, ta priča dođe do Borisa Lajnera iz grupe Azra, koji upravo piše knjigu o Azri i poželeo je da ta priča uđe u tu knjigu. Tako da je ovih dana završao tu priču i tako da će se Aranđelovac naći u dve knjige o Novom Talasu i posebno mi je drago zbog toga, tako opet i kažem da ćemo se naći u celoj ovoj priči, jer mislim da je to nešto najznačajnije što se desilo na ovim prostorima, da je to vreme koje je dalo najbolje bendove i ti si mi rekla da ti dan danas radiš i slušaš te bendove, te stvari i pokazalo se da ono što živi i ono što ostaje, to su pesme. A ti ćeš i dan danas slušati te Maljčike, slušat ćeš Haustor, sećaš se letos kako je bilo na Rundeku ovde u parku kod nas, bilo je skoro 2000 ljudi. Pazi, mi smo malo nostalgični ljudi i uvek se nekako sećamo svega toga što je bilo, ali definitivno to je bilo najbolje. I ovo sad, ovo što će biti kod nas u sledeći petak, to moram da podvučem, dakle, Centar za kulturu i udruženje Aranđelovac zove organizovat će tu promociju tog filma. I sad, udruženje je u stvari ideja udruženja, i odmah to da kažem, sad im da se pohvalim, to je da jedino Aranđelovac obeležava 40 godina najboljeg albuma koji se pojavio na ovim prostorima, to je Odbrana i poslednje dani od Idola. I kada je Olga prenela tu ideju Zdenku Kolaru, basisti grupi Idoli, on se oduševio i rekao je idemo u Aranđelovac, jer to niko ne obeležava. A ja sad opet kažem, znači Aranđelovac će definitivno i po tome biti prvi. I posao mi je drago zbog toga i još jednom kažem, pozivam, o tome će Zlaja malo kasnije reći u drugom delu, Aranđelovac će biti, na ovim prostorima jedino ćemo mi raditi obeležavanje, obeležavamo, dakle, 40 godina tog albuma i ujedno 40 godina Novog Talasa i sve se skockalo. Više ljudi neće imati priliku da prisustvuju tome, jer možda za 50 godina, i to je jako bitno zbog toga da dođu, i odmah da napomenem, da ne zaboravim, da će voditelj programa biti Zoran Novaković, odličan poznavalac Novog Talasa i tih prilika, i posebno mi je drago zbog toga što će se skupiti na jednom mestu svi oni koji su definitivno relevantni i koji poznaju tu materiju.
Vratit ćemo se još malo na priču o novom talasu, ali kada Zlatko Kolić uzme stvar u svoje ruke, to mora da bude dobra organizacija i uspešan događaj. Da li možete to da nam obećate sledećeg petka, s obzirom da je velika stvar ovih 40 godina od novog talasa i od najboljeg albuma na našoj teritoriji? Pa mi smo odradili maksimalno što je trebalo, kao i uvek. Sve je pripremljeno. Toza je rekao u saradnji sa Centrom za kulturu, u saradnji sa muzičkom školom, a to će se sve odigrati u bivšem domu omladine, sadašnjoj muzičkoj školi. A mi koji smo tamo išli na svirke, znamo da je to dom omladine, nama će uvek biti dom omladine. Pa dobro, sad ga zovemo ovako ili onako, ali dole ćemo to da odradimo. Dobro, sadašnja muzička škola, dobro. I tu će i podršku da nam daju isto gradski muzičari, tu će bude akustična svirka neka iz tog vremena. Novi talas, a to su muzičari iz benda Rodni kraj. Oni će tu da proprate sve to komplet i radimo na tome i to smo uradili sve. Zlajo, kako izgleda film 40 godina novog talasa? Pa film je, izgleda vrhunski jer... Šta se našlo u njemu? Pa našli su se svi bendovi koji su u to vreme dolazili. U Aranđelovac? Pa, gomila bendova i u Aranđelovca i gomila benda koji su digli novi talas. Ja bih to ostavio Tozi da on ispriča o tome, ali što se tiče nekih drugih stvari, još uvek kažem da taj novi talas vuče gomilu bendova aranđelovačkih koji i dan danas svire. I vraćaju se toj svirci, vraćaju se sve, idu napred i pojavljaju se mlade snage koje će to da nastave se. U okviru ove večere biće organizovana i tribina, da otkrijemo ko su gosti. Pa tribina će biti organizovana, Olga Kepčija, urednica 202-ke, će biti tu i bit će basista iz Idola. On je jedini koji je ostao, ne računajući političan. Da, Zdenko Kolar, da dopunim samo, Zdenko Kolar će biti i možda malo dopuna vaše priče, dakle, film je radila Olga Kepčija zajedno sa jednim hrvatskim novinarom Nikolom Kneževićem i ova verzija koja će biti kod nas, dakle to nije ona koja ide na YouTube-u, jedna je verzija puštena na YouTube, a ova verzija je ona prava, da kažem projekcijska filmska verzija, ona je imala svoju premijeru na Arsenal Festu prošle godine, tako da je i naravno i zvuk je fenomenalan, na sve se gledalo. Tako da mi je drago zbog toga, evo ovih dana očekamo da sve to stigne iz Zagreba. Tako da, evo, kod nas će imati tu premijeru i ljudi će imati utisak zaista da, kao da bend svira uživo. Mislim, tako je dobro urađeno i tonski i super, vidjet ćete. Otkri nam to za deo filma, molim te. Pa nešto, cijela priča, priča ide u stvari, znaš ono, od samog početka, kako je beogradska, da kažem, njuve škola, onda zagrebačka, išlo se po gradovima, razgovori sa ljudima, sa učesnicima. Evo sad sam slušao u kolima, dok sam dolazio, slušao sam Srđana Sahera u razgovoru u emisiji Zlatni papagaj kod Olge, priča o tom periodu. Znaš, Srđan Sahar koji je uradio maltene komplet prvi album Haustera, čovjek koji kasnije je radio sve hitove grupe Vještice i priča o tome, pazi, neverovatno, mislim, meni su to toliko zanimljive stvari i toliko važne stvari, možda ljudima to nije toliko bitno, ali neke u pojedinosti čuješ tako od ljudi uživo. On priča o tome, na primjer, ja nisam znao da je on svirao u Azri, mislim, o pojma. Neverovatna stvar. Neverovatna je stvar da je grupa Haustor, koja je ovako institucija za ovim našim prostorima, kada su počeli da sviraju, bili su jako loši svirači. Čak su dovodili Husa iz Parnog Valjka da dolazi na probe, da ih ovako malo poduči, da ih, što on kaže, da nas utegne i da bi, jer oni kad su krenuli sa prvim demo snimcima, kad su radili pesmu Devojke u letnjih haljina volim, to je postao hit, slušao je ceo grad. I onda je Jugoton, Siniša Škarica, čovek koji je po meni
koji zaslužuje da u Beogradu ima jednu bistu, da svi beogradski novotalasni bendovi treba da imaju da kažem neki način zahvalnost Niši Škarici, jer on je, Jugoton je objavio sva ta naša, malo nevjerojatno zvuči, sva ta naša najznačajnija i Paket Aranžman i Idole, oni su od Jugotona objavio kompletne Idole, nevjerovatno. Znači, čak je Jugoton objavio i prvi single Idola, Netko te viđa sa devojkama, koji je čak producirao Goran Bregović, prvi put kada je obrađena tema homoseksualizma i kada je prvi put dotaknuta tema od 80. pa ovamo. Mislim, to je bilo stvarno ono nešto neverovatno. Prvi primjerak, 300 primjeraka izašlo je u listu Vidici i to je bilo razgrabljeno i posle toga je Jugoton objavio njima single, što je bilo zaista neverovatno. Ali opet kažem, Siniša Škarica je jedna ogromna ličnost tog perioda, jednostavno čovek koji je pronašao sve te bendove i čovek koji je imao, da kažem, sluha. PGP nije. Malo neverovatno zvuči, ali PGP nije. I to sam zaboravio da ti kažem, da će Olga Kebđija doneti tu ploču, dakle, odavno i poslednji dani, prvi primjer koji je dobio Radio Beograd i to se ovako čuva sad kod njih u riznici i eto tako, nosi se kada je neka zgodna prilika da se pokaže ljudima. To je ta. Znači, po izboru svih relevantnih i najrelevantnijih muzičkih kritičara sa prostora bivše Jugoslavije, odbrane i poslednji dani je definitivno broj jedan. Da li se u to vreme novog talasa, da li je postojala ikakva svest da se dešava nešto veoma značajno? O čemu ćemo pričati i posle 40. godina? Pa čuj, da šta, meni je sve bilo jasno. Ja sam bio tamo srednjoškolac, bio sam, to je pričam ti o 78. godini. Meni je sve bilo jasno i upravo ono što sam ti rekao, meni je definitivno život novi val. Jer ta se desilo sve. Sve ono što su oni pričali, sve ono što se dešavalo, sva ta energija. Znaš, mi kad smo počeli nešto da radimo, mi smo znali da sviramo. Mislim, ono, to je, sećam se prvi koncert, tako smo radili, ljudi su se smejali, ono, kao šta je, o čemu vi pričate, kakva je to priča. Znaš, ali onda uvek se setim Bukovskog, to ima jednu sjajnu priču, kaže, oni su se, kaže, smejali meni, jer sam, kaže, bio različit od njih, a ja sam se smejao njima zato što su bili svi isti. A zašto si ti to bio uvek drugačiji? Pa ne znam, kažu ti, meni je taj... To što je čitao Bukovski. Meni je ta energija, uopšte, cela ta priča baš pogodila i moram priznati da sam jedan završio srednju školu, jer mi smo po ceo dan slušali samo to, po ceo dan smo se trudili nešto da pišemo, da nešto napravimo i, kažem, želja mi je bila da imam definitivno bend koji će biti na tom pravcu i koji će biti u tom fazonu i drago mi je što, evo, a već kad smo već krenuli tu priču, evo, sledeće godine je 35 godina benda, tako da ćemo i na tu temu nešto možda pričati malo u drugom delu, ali evo, 35 godina smo već tu, tako da živimo još uvek, šta će biti dalje, vidjet ćemo, ali drago mi je što smo na tom pravcu i dalje, i drago mi je što, ali... Nekako to uvek u drugoj sredini više se ljudi to bolje vide. Znaš, niko nije bio prorok u svom selu. Znaš, to ljudi vide i meni zaista mi je drago zašto smo se pojavili u par nekih enciklopedija već kao značajan bend. I evo sad malo pre sam ti rekao, izaći će još dve knjige, upravo neka moja priča o novom talasu, moj doživljaj novog talasa u Aranđelovcu u provinciji, kada sam krenuo da nosim bedževe. To niko nije... Kad si obilazio diskoteku 379? Jeste, to je bilo strašno. Znaš, ja sećam se, imao sam velike probleme u srednjoj školi sa bedževima, da nisam smel, morao sam to da skidam, to nije smelo se nosi. Prvi grafiti koji su bili, ja sam morao da ih brišem, zato što to nije smelo da se... protiv čega se bunimo, šta ti ne odgovara, šta nije u red. Znaš, ali meni je to bilo to. Kako mi sada ovim mlađim generacijama da objasnimo šta je to bilo toliko posebno u tom novom talasu? Pa šta je bilo? Opet kažem, ono nešto novo, upravo ono što sam meni lično, bilo je ono potpuno uvredljivo negiranje klasike. Znači, sve ono što je dosta uobičajeno, sve ono što je ustaljeno, posebno za neke učmale sredine, za male sredine, znaš, ono, sad moramo da se ponašamo ovako. I ako idemo u gimnaziju, morat ćemo da se ponašamo ovako i obično moraš da imaš određena pravila ponašanja.
Znaš, meni je to bilo suludo. Znaš, baš neću tako. Znaš, hoću nekako svojom glavom i hoću nekako na svoj način da sve to prihvatim i da, ali ono što je, kažem, ono što sam rekao na samom početku i što je jako bitno, to je pesme koje su ostale u to, iz tog perioda. Znaš, to je neverovatno. 40 godina, reci mi, ko ne zna za Maljčike, ko nije slušao Devojku u letnim haljinama, ko nije čuo pesmu Mi plešemo. Ja sam, kažem ti, 81. bio u vojsci. Ja sećam, na Radio Zagrebu je imala neka emisija koja je išla od 12 do 1. Ja sam se petkom prijavljivao da budem požarni, da bih mogao da slušam, da bih mogao da slušam tu emisiju, jer su išli neki novi hitovi, neki novi bendovi dolazili i to mi je bilo neverovatno. Znaš, danas kad pričam to nekim, nekim mlađim generacijama, kaže, silu, daš ono, daj, kao imaš. E sad su druge mogućnosti, sad imaš internet, sad imaš, danas su bendovi instant popularni. Znaš, urade nešto, pa to traje možda godinu, dve dana i to je gotova priča. Ali pogledaj, ovi bendovi, oni žive 40 godina. Čoveč, 40 godina, pa neko nema toliko godina. Znaš, ali ovi bendovi žive 40 godina, pesme žive 40 godina. I dan danas se, evo sad ću reći još jedan podatak, tu prvi put pričam, zaista novost i informacija da Zdenko Kolar, dakle originalni basista Idola, planira da napravi jedan bend koji će svirati samo taj album Odbrani posljednji dan i da ide po Srbiji levo desno i da se svira samo taj album, što će biti fantastično. Znaš, i sad mi reci da li ima neko na ovim prostorima ko ne zna jednu pesmu od Idola i neko ko nije čuo Maljčik ili neko ko nije čuo Kenozoik. Znaš, svi smo slušali Kenozoik, Uzalud me budiš u pola šest, znaš. A opet ja sam slušao Rusiju. I prva pesma koju sam skinuo na gitari bila je Rusija, malo sad aktuelno, ali zaista je tako bilo. Rusija je bila prva pesma koju sam skinuo i sećam se da nas, mi krenemo na more, krene nas 15 na more, mi poskidamo sve što može da se poskida. Ja sećam da u to vreme nisam znao da plivam. Išao sam na more da bi svirali i da bi se brčkali u plićaku i da bi svirali New Wave, znaš. Mislim, ko je razmišljao o plivanju, ko je razmišljao o tome. Išli smo da sviramo to i da jednostavno je, bili smo jedini na plaži koji smo to svirali. I to je, kažem, tako je bilo vreme. I tako je bila priča i drago mi je što sad kad se osvrnem i kada se podsjetim svega toga, drago mi je da smo bili u pravu i da smo bili na pravom putu i da smo znali šta hoćemo, što je vrlo bitno. Pričali smo o novom talasu, a sada da pričamo šta je trenutno aktuelno, kakva je trenutna situacija, kako radi udruženje i hoće li se ponoviti New Wave? Pa udruženje kao udruženje ove godine slavi mali lubi i jubilej. A to je 5 godina. Dobro. I 5 godina od Aranđelova Dizale. I mi još uvek pričamo svima da smo mi tu koji bi najradije da skupimo aranđelovačke bendove koji će da sviraju sve tu, a i bendovi cele Šumadije. Mi smo tu za promociju bendova, autorskih bendova mlađih. Svi bendovi viđeni, oni imaju svoju publiku, a svi ovi mlađi treba da stvaraju svoju publiku. Zato radimo na tome i gledamo da se to proširi. Zato smo napravili saradnju sa Udruženjem muzičara iz Valjeva, iz Lazarevca, iz Kragujevca. Gledamo sad neke kontakte da napravimo sa ljudima iz Užica. Tako da bi napravili svi njihovi bendovi, a i naši bendovi da sviraju. Oni svi prave festivale, prave promocije bendova mlađih i to. I mi gledamo da s njima napravimo sve to, da naši bendovi sviraju tamo, a njihovi bendovi da sviraju kod nas. Kako bi Zlajo izgledao karavan, rock karavan kojim bi ti upravljao? Pa onako kako smo zamislili da to bude ove godine. Ja ću da otkrijem odmah ljudima šta smo zamislili ove godine i kad će to sve da se desi. To je 24. i 25. juna. Će se održati sve to 24. juna od jačih bendova i viđenih. Po meni su viđeni oni, ali dobro. Iceburn će da bude 24. juna. A 25. Love Hunters.
Ostali bendovi su gradski bendovi i bendovi koji će da nam dođu iz Valjeva, Lazarevca, Kragujevca, Užica, možda će nekog da zaboravim, možda iz Mladenovca, ne mogu da se setim sad tačno. To su bendovi koji će da sviraju ovde. I svi ti bendovi koji sviraju ovde, gradski bendovi odavde će da idu da sviraju kod njih tamo. To kad budemo sastavili, to će da bude Šumadija u rock'n'rollu celu. Prošlogodišnji festival Aranđelovac se zove i za svoje veliku pažnju, ali veliku posećenost. Kako ste to uspeli posle dugo godine, onako nekako smo se mučili malo, čini mi se, ove godine, svi stari rockeri, svi ljubitelji dobrog zvuka okupili su se na jedno mesto, ali to nije jedina poenta. Poenta je, s obzirom da sam bila tamo i videla atmosferu, poenta je dobra atmosfera koja je vladala na Šamotovom stadionu gde je održan ovaj festival. A i drugi deo je održan u Domu omladine, pošto nas je kiša. I drugi deo, dobro, to ćemo posle, dobro. Pa mi radimo na tome, da skupimo sve rockere i sve ljubitelje i takve muzike, da skupimo na jedno mesto. I zato i sarađujemo sa svim udruženjima muzičara, sarađujemo sa Centrom za kulture, njima se zahvaljujemo za mnogo što šta, koji su doprinuli za neke stvari koje mi je odrađeno. Muzička škola, ta dolar, nam daju prostor uvek kad nam treba šta i kako. I omladina, kancelarija za mlade iz opštine, oni sarađuju s nama, isto i mi sa njima, oni nam izlaze u susret za sve. I gledamo baš da napravimo to i nadam se da smo napravili, više nismo pioniri u tome. Otišli smo malo iznad, imamo prolaz i u Novom Sadu, što se tiče televizija, radio emisija, u Beogradu isto, što mnogi maštaju da dođu na nekim emisijama, mi imamo prolaz za sad sve. Imamo studio gde omogućavamo svim gradskim bendovima sa popustom da snime albume, oni posle se snalaze, mi im pomažemo za izdavače, kao što je Playdown, trenutno čekaju izdavača koji će da u pregovorima su da izdaju svoj album, završeno je snimanje, završeno je sve. Nastavljamo sa ostalim bendovima da rade i to je to. Znači, pravimo energiju, to je sve, šaljemo energiju neku koju prihvate i ostane. Da li će se možda kao prošle godine okupiti neki stari bend, pa onako nas iznenaditi svojim hitovima? A, to nećemo da vam kažem. Nećete? Ali bit će. Biće. Pa kako sada nećete da nam kažete? Pa treba da čekamo do juna. Ne, to će biti pre juna, tačno, kad bude zvanično kad će koji bend da svira, ali sigurno će da bude jedan stari bend gradski, gde će mnogi da se iznenade. O da. Ja moram da kažem još jednu stvar, da vas dopunim. Dakle, ono što je najbitnije, to je da udruženje iz godine u godinu broji sve više i više članova. Da je sve više ljudi dobre volje i koji hoće da pomognu i koji hoće da se uključe u, da kažem, neku revitalizaciju neke aranđelovačke rock scene i svega oko toga. Tako da, ovo što sada, što će biti u sledeći petak, to je u stvari jedan, moram da kažem, da je nazove uvertira. Uvertira pred taj leti festival i jedna od aktivnosti udruženja. Jedna od aktivnosti je naravno i pomaganje mladim bendovima da snime novi materijal, da to objave, da se to na neki način kanališe. Tako da, evo, već je napravljen plan i za sledeću godinu, znači i za februar, mart sledeće godine i do kraja godine planiraju se neke aktivnosti. Dakle, to je vrlo bitno. To je vrlo bitno, to je da, znači, da iz godine u godinu sve je više ljudi koji donatora, sponzora, koji na neki način pomažu, svako na svoj način pomažu festival, što je po meni sasvim okej i to i treba tako, jer i samo iz jednog takve okruženja, iz jedne takve atmosfere, znaš, ne može ništa direktivom da se, znaš, sad će da bude to tako i napravit će se scena. Znači, mora se stvore neki uslovi za celu tu priču i upravo mi smo i prošli put kada smo dolazili ovde kod tebe pričali smo o tome da je potrebno neki prostor naći, znaš, mesto gde će ljudi jednostavno da se sakupe, gde će da probaju, gde će da se druže, tu nastaju ideje i ja sam svetao prima davao za Arsenal Fest. Arsenal je nastao iz Doma omladine u Kragujevcu, tu mislim ljudi ne znaju to i možda neki znaju, ali evo ja vam kažem, nastao je iz Doma omladine u Kragujevcu gde se sakupljaju svi bendovi, gde svi bendovi
bendu vežbaju, gde se svira I konstantno se svira, ali poenta cele priče da mora da bude dešavanja tokom cele godine. Ne može da bude samo jedan festival godišnje I to je, završili smo priču. To nije to. Znači, mora u toku cele godine da se daje šansa tim mlađim bendovima da se poslušaju, da budu predrupa nekome, da se pozove neki bend sa imenom I prezimenom, da im oni budu predrupa, da se pojave, da tako se stiče rutina, tako se, da kažem, stiče, da kažem, neka rutina na bini I stiče se neko iskustvo za dalje. Znaš, ono, džaba je sve to, ako to sve urade ovdje u Aranđelovcu, znaš, ako to neko nije video tamo, ako to neko nije čuo tamo, ako nije došao neki novinar I mi ćemo, koliko znam, to su neki zaključci sa sastanka udruženja, skupštine ovih članova, da je da akcenat bude na prvo mjesto, znači demo bendovi, znači nepoznati bendovi I da se proba da se dovede što više medija sa strane. Znači, koji će odneti prilog u svoj grad, u Aranđelovcu se nešto dešava. Tamo se nešto dešava, tamo postoji neka priča, hajde da pričamo. Internet je moćna stvar, znaš, potrebno je jednostavno snimiti to, napraviti neku priču, napraviti prilog I to priča ide vrlo brzo, kao lavina, znaš, ono. Ali opet kažem, ne može ništa preko noći, to mora svi oni koji su sve relevantne, da kažem, snage I struje da se uključu u celu priču I da kažu, hoćemo sad da pravimo nešto lepo I nešto pozitivno I iz toga da izađe neka pozitivna energija. Da li to znači da može da se pojavi novi talas? Da, napravit ćemo. Ovaj se održao već 40 godina, što ne bi napravili novi da se održi duže? Vidjet ćemo za 35 godina ili 30 godina šta će. Ko će opstati I ko će preteći. I da li će opstati. Ali dobro, znaš, mi smo tu na neki način da pomognemo I da kanališemo nekim svojim iskustvom, da pomognemo ljudima, tako da mislim da to ide u neko dobro pravcu. Dobro. I sam događaj u petak, sve to naglašava, još jednom da ponovimo za sve one koji... I da kažem još jednom, da ne propuste tu priliku, jer neće više biti toga. Znači, ovo je 40 godina I Aranđelovac, opet ponavljam, je prvi jedini grad koji radi, obeležava 40 godina ovog albuma I sad možda će biti za 50 godina. Gradovi koji budu hteli u aprilu, možda da urade u promociju, to neće biti to. Da, zato što je u martu je, u martu 1982. godine izašao. Mi smo razmišljali u tom pravcu. Mi smo o tome se razmišljalo I zato kaže Aranđelovac je prvi koji će to uraditi I svi ovi ostali koji budu radili, to neće biti to. To će biti to, ali će biti neki drugi datum. I zato pozivam još jednom ljude da dođu I da mislim, jaka je reč da upotrebim istorijska tribina I istorijsko obeležavanje, ali možda I jest. Zlajo, kad se družimo, u koliko sati u petak? Pa družimo se u petak od 18 časa. Od 18 časa. Počinje tribina, prvo počinje svirka, tribina, normalna akustična svirka, jer nismo hteli bendice da dovodimo. Oni se inače pripremaju sa snimanje albuma, a počinje tribina, posle tribine isto kratka svirka, film I sa svirkom ćemo da ispratimo